Poštovani gledalci, telefon za uključenje 011-415-9800. Moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca, jedan od osnivača Saveza za Srbiju. Dobro jutro, dobrodošli gospodine Zelenoviću. Dobro jutro, hvala na pozivu. U skladu sa onim što vam se dešavalo prethodnih dana, trebali da vas pitam kako ste? Pa moram da kažem da je ovih zadnjih nekoliko dana bilo ovako vrlo neprijatna situacija. Možda su se pojavili ti pozivi na Facebooku odmah nakon što smo imali usvajanje budžeta na Skupštini grada Šapca i konferencije za novinare nakon što smo izneli belu knjigu svih onih zloupotreba koje se desile u izborima u Lučanima. Stigle su pretnje i pozivi da se od strane predstavnika Srpske napredne stranke, onako javno preko Facebooka ovih iz Šapca, da se okupe ispred mog stana, porodičnog doma i da tamo protestuju kako bi isterali mene i moju porodicu iz grada i, mislim, onako u maniru Srpske napredne stranke, ako mogu tako da kažem. Ja sam obavestio nadležne organe, policiju, obavestio sam specijalno tužilaštvo za visokotehnološki kriminal. Je li ima reakcija? Ja nemam nikakvu informaciju. To je interesantno, dakle, prosto neverovatno, to su ipak ozbiljne stvari i ne moram to da budem ja, kogod. Znate, ta stvar mogla se desiti bilo kome drugom, pošto mi smo sad živimo u okolnostima u kojima kogod ima nešto da zameri ovom sistemu, bude proglašen u medijima koje kontroliše Srpska napredna stranka, bude proglašen izdajnikom, bude proglašen kriminalcem, državnim neprijateljem i normalno je da onda ljudi koji svakoga dana gutaju takve informacije počnu da misle zaista loše o svakome. I onda se takva stvar sigurno može desiti velikom broju ljudi danas. Pitanje je da li uopšte mi možemo da računamo na zaštitu bilo koje institucije ili da uopšte možemo da računamo na neke institucije da rade svoj posao. I to je onako jedna ozbiljna tema koja više nije samo sociološki problem u društvu, nego je više stvar da li smo mi sposobni da one institucije koje sad u ovom trenutku postoje u Srbiji stvarno stavimo u interes građana i to svih građana, bez obzira kojoj političkoj stranci oni pripadaju, kakve su im političke ideje ili šta god. Dakle, mi ovdje govorimo o jednom organizovanom progonu svakog onog ko ima bilo kakvu zamerku na sistem. Pri čemu, kad kažete sistem, verovatno sve što bude upućeno kao kritika sistemu se odmah smatra i direktno napadom na velikog vođu, na Aleksandra Vučića. U ovim našim konkretnim... Dobro, zaboravlja se, kritika može biti i pozitivna i negativna, jel? Da li je neverovatno, dakle, u ovom našem sistemu danas svako ko se požele, glumci imaju problem zato što se žale, pa sad imate problem s glumcima, imate problem s ljudima koji se žale na zdravstveni sistem, pa i oni su neprijatelji, kriminalci, kogod izrekne neku kritiku, ispade da je nešto mnogo opasan po društvo, pa treba neko da se obračuna sa njim. 21. vek, zemlja Srbija... Neko poziva da vi i vaša porodica budete proterani iz jednog grada, nema reakcije nadležnih organa. Kakva je to poruka za građane koji imaju, pa ja mislim da nema niko takav problem, ali imaju bilo kakvu vrstu problema? Znate kako, kakva je poruka ljudima, se takve poruke šalju unazad već neko vreme i to više nije pitanje sad, ovo sad se desilo poslednje u nizu. Te stvari se dešavaju od mnogo pre. Dakle, ja zaista verujem da je prava, građanska, dobra Srbija i većinska Srbija. I da ta Srbija treba da dobije priliku da učini od ove zemlje zaista ono što ono treba da bude. I meni je drago da, evo sad vidjeli ste na ovim protestima i protestnim šetnjama, sve više građana ima. Ja verujem da je to većinska Srbija. Da su ti ljudi koji će se sad naći na ulicama, da su oni većina u Srbiji. Da ono što sad podržava Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku je veliki broj građana, ali da oni nisu većina. I da vrednosti koje zapravo treba da neguje i gaji Srbija se nalaze, nažalost, na drugoj strani. Odnosno, nalaze se tamo gde u ovom trenutku nije vlast, ali se nalaze, verujem, na pravoj strani. Predsjednik je rekao da ljudi koji su bili na protestu su uglavnom ljudi srednje i više klase. Sada, kakva je to poruka? Šta to zapravo znači? Da li to znači da ljudi koji nemaju novca, da su oni zadovoljni? Mislim, to otprilike... Jer nisu izašli na ulice. Pa, predsjednik je i dalje se ponaša isto kao i ranije. Ništa on nije promenio. On je samo počeo da bude još, da kažem, bahatiji. I njegova izjava da on neće ispuniti niti jedan zahtev ljudi koji se nalaze na ulici, pa čak da ih bude i 5 miliona,
je samo proizveo dodatna revolt. Dobro, ali rekao je, priznaje sve što se dešava na izborima. U tom slučaju će ispuniti sve zahteve ako pobedite na izborima. Građani su, pa ako pobedimo izborima, šta će nam onda onda nam ispunjava zahteve? Dobro. Dakle, ja govorim o tome da su građani koji su šetali prve subote tražili jednu jednostavnu stvar, a to je da se zaustavi nasilje. I to nasilje, fizičko nasilje, mentalno nasilje, nasilje u medijima svake vrste. I na šta je nama predsednik onako vrlo jasno poručio, da mu ne pada na pamet da prestane sa nasiljem. Jer zapravo on je taj koji emituje, ono da kažem, bazično i osnovno nasilje koje se posle reemituje dalje na sve članove društva. I on je najzaslužniji za to. Tako da vrlo jasno on poručio svim građanima. Tako da sad kvalifikacije ko šeta, ko ne šeta, dalje neko bogatiji ili siromašniji su potpuno nebitne, pošto on time samo želi da odvuče pažnju i zamaže oči ljudima i da iznova deli društvo. Dakle, ta količina podela koju on uneo u društvo na dobre i na loše, na zle i na poštene, na bogate i na siromašne, i stalno se nekako ti koji su kao navodno dobri nalaze na njegovoj strani, a svi loši i zli na ovoj drugoj strani, to jednostavno nije tačno. A sad se nekako delimo i na nasilnike i na nenasilnike. Pa sad vi optužujete njih za nasilje, protestujete protiv nasilja, a onda se on pojavi i kaže kako nasilnici organizuju protest protiv nasilja. Zamena teza malo, jel? Pošto sam ja ovom mesecu i predsedavajući Saveza za Srbiju, mi smo se zahvalili jednim saopštenjem nakon ovih izbora u poslednju subotu, nakon šetnje u poslednju subotu, gdje je bio jako, jako veliki broj naših sugrađana. Koliko vas je zapravo bilo? Jeste li se prebrojali? Pa mislim da su nas prebrojali, prvo nas je predsednik prebrojao dobro, a onda nas je prebrojao ministar policije, koliko vidim, i svi ostali ovi funkcioneri koji su zaduženi za brojanje. I ja mislim da je prebrojao 25.000, pošto mi imamo izveštaj neke iz policije koji kažu da je bilo 25.000, pa eto. To je mnogo više nego prvo subote kad je bilo 10.000. Ono što mislim da je važno oko toga koji na koji način tu sprovodi nasilje, dakle mi smo u tom saopštenju izdali, izrazili smo zahvalnost prema svim onim sugrađanima koji su tamo mirno i dostojanstveno šetali. Tamo nikakvog nasilja nije bilo. Pretpostavljam da je možda se desio po neki incident, ali da on stvarno nema nikakve veze sa celokupnom organizacijom, jer je generalno gledano sve bilo mirno, pristojno, dostojanstveno. Ljudi su jednostavno pokazali na jedan pristojan način da su nezadovoljni i da žele promjenu u društvu. I meni je jako žao što čujem zlurade komentare svakog trenutka, ali to samo negdje služi za ove dnevne političke svrhe da se negdje skrene pažnja sa toga da je zaista bilo 25.000 ljudi. Da, čini se da je njima možda više žao što nije bio neki incident, da onda može da se kaže, pokušali su oni da preko svojih tamo ubačenih ljudi proizvedu neki incident, ali jednostavno tamo taj narod je naučio lekcije. Dakle, veliki broj ljudi koji je šetao ovih sad subota je nažalost šetao i 96. i 7. tad kao studenti, verovatno. Ja sam bio jedan od njih i tada je propaganda Slobodana Miloševića, u kojoj, ako se sećate, jako zdušno podržavao i sadašnji predsednik, je govorilo o šačici studenta, o par stotina onih koji ne žele da uče i da studiraju, koji padaju godine, koji obnavljaju godine i slično. Dakle, to su iste rečenice, iste su tad poruke kao i danas. I ništa se u Srbiji, pošto imate ovakvu vlast, kad ju poredite sa vlašću Slobodana Miloševića, ništa se tu nije promenilo. Često se pozivamo i pričamo o prošlosti. Da li je to zato što ne vidimo budućnost? Pa ne, nego da se razumemo, puno se loših stvari desilo. I ono što mi sad tražimo na tim protestnim šetnjama je manje više sve ono što smo mi formulisali kao ujedinjena opozicija sad. Dobro je da se opozicija ujedinila. Posle 2012. godine ovo je prvi put da se zaista opozicija ujedinila oko jedne zajedničke i krajnje ljudske teme, a to je da se zaustavi nasilje. A onda smo uz to i potpisali sporazum prošlog petka za fer i poštene izbore. I tu se potpisao svako ko se smatra opozicijom danas. Tako da imamo s jedne strane građane, imamo studente i mlade koji su se okupili, koji organizuju tu protestnu šetnju, imate ujedinjenu opoziciju koja je stala. Dakle, tu su svi. Tu su svi i ja verujem da će sad ove subote biti još više ljudi.
Naravno, pozivam sve da dođu na protestnu šetnju, ali eto, pozivao sam i onda iz Šapca, pozivao sam i sad na ovoj konferenciji za novinare koju smo imali ispred Saveza kad smo pričali o Lučanima. Otprilike da je to ovim sileđijama iz Srpske napredne stranke bio dobar povod da maltretiraju mene i moju porodicu dodatno. Ali, mislim, šta da radimo? Takve su okolnosti, borit ćemo se. Ja ću se i dalje obraćati svim institucijama kao i do sada i odalje ću očekivati da policija i tužilaštvo i sudovi rade, verujem, svoj posao onako kako je to predviđeno zakonom i tražit ću od ove vlasti, kao i sutra od bilo koje druge vlasti, da za početak počne da poštuje sopstvene zakone. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Htio sam da pozdravim voditelj koji gosta. Hvala, izvolite. Imate neko pitanje? Pa ne razgovaram sa voditeljkom. Razgovarate, izvolite. Pa kako ona ne priča, ne razgovara sa mnom. Vidim, gledam na televizoru. Razgovaram, gospodine, evo, predstavite se ako hoćete, ako nećete i to poštujem, kažete odakle zovete i recite šta ste hteli. Zovem iz Valjeva. Dobro, Milan ovde. Dobro. Hteo sam da pozdravim voditeljku i gosta. Dobro, to ste već uradili. Ajmo dalje. I da kažem da išta je ovu budalu napolja, ona je veća budala od njega. Ne znam stvarno na koga mislite, na šta mislite. Mislim na gosta vašeg. Dobro, hvala što ste se javili. Pa malo onako kontradiktorno, prvo dobijete pozdrav, onda dobijete ovako jednu kritiku. Pa nije ni kritika, ovo je uvreda. Ja volim Valjevce, Valjevci su dobri ljudi, Valjevci su naše komšije, pogotovo Šabačke. Mi imamo onako dugogodišnje dobro, odnosno puni smo razumevanje jedne za druge. Tako da, hvala gostu što se javio. Da, pa dobro, 100 ljudi, 100 čudi, nekako upravo toleranciju i treba pokazati. Ja mislim da po tome opozicija treba da se razlikuje. Da prihvatite i kritiku, eto neko, ovo nije bila kritika, ali ukoliko ih ima, svakako da treba stoički prihvatiti. Ne treba, kako piše danas, progoniti opoziciju ili bilo koga ko ne misli isto. Pa vidite, kada pričate sa ljudima koji dolaze iz uređenog sveta, i onda vam oni počete da analizirate trenutnu političku situaciju. Prva stvar koja njima upadne u oči je to da, na primjer, u čitavoj Srbiji ima negde oko 170 gradova i opština, ako uzmimo ove gradske opštine, beogradske. Dakle, a u samo tri Srpska napredna stranka nije na vlasti. I sama taj prvi podatak i broj je onako jedna ozbiljna disproporcija i onda ljudima ništa ne bude jasno. Gledaj, kako je moguće? Mislim, kaže, to ne postoji nigde, čak možda u Koreji možda postoji, ali nigde ne postoji takva pojava u društvima koja bi želela da sebe nazivaju demokratskim. S druge strane, imate izbore koji se dešavaju, na kojima imate situaciju, naročito na onim koji su veštački izazvani, a kao se zovu izbori, da Srpska napredna stranka na njima dobije 80% podrške. Dakle, to je već drugi podatak koji govori da se tamo neke stvari ne dešavaju kako valja i da nešto nije u redu. I onda ljudi pitaju kako je to moguće. Pa moguće kad živite pod diktatorom, dakle Aleksandar Vučić je diktator i sama činjenica da je spreman da sazove protivno svakom zakonu izbore u tri opštine samo da bi odvukao pažnju sa izbora u opštini gde im je vreme kao što su Lučani, je dovoljan podatak. Dakle, meni je jako žao mojih kolega u te tri opštine, dakle, u Kuli, u Kladovu, ne znam gde je beše treće, u Doljevcu. Dakle, neki od njih nisu ni znali da su podneli ostavke. Zamislite te ljude, to su ipak ljudi koji žive tamo u tom mesto i njih tamo vjerojatno poznaju njihovi sugrađani. Imaju i porodice i familije. Sad on treba dođe kući i da sazna da je razrešen i da više nije ni predsjednik opštine i da tamo to više ničem ni ne služi, da je stranka donela odluku, odnosno predsjednik, to jest Vučić, da raspiše izbore baš u te tri opštine. Ja uopšte ne znam kako izgleda njihov život. Šta oni tamo kažu svojim članovima porodice, šta kažu svojim prijateljima, komšijama, zašto oni to rade? Znate, onda postavlja se drugo pitanje, ko će to da plati? Onda, čemu to služi? Znate, mislim, to su neverovatne stvari. I sad treba da sedete s nekim da ozbiljno pričate o tome. Pa kako da pričate? Teško, da. E, onda s druge strane imate ove Lučane u kojima smo mi kao Savez za Srbiju odlučili da učestvujemo želeći da dobijemo nove dokaze o tome kako zaista izgledaju jedni izbori u Srbiji. Evo, čućemo to nakon uključenja gledalca. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite.
Hoću da pozdravim vas i vašeg gosta. Zovem iz Bogatića. Dobro. I da dam podršku gospodinu Zelenoviću. Da tako nastave. A tako isto da prokomentarišem prethodnog gosta. Da on nije normalan kako se ponaša i kako vređa, zbog čega čovjek ima pravo na svoje mišljenje. Dobro. To je vaše mišljenje, ono bilo njegovo mišljenje. Jeste, moje mišljenje, ja neću nikog da vređem. I da se ne slažem sa tim, ja neću nikog da vređem. Da, tako i treba. A gospodin Zelenović je pokazao da je pravi gradonačelnik i da misli o svojom Šapcu. Dobro, hvala što ste javili. Da, eto. Eto, Bogatić. Hvala pa, komšije naše iz Bogate Mačeve. Ja inače imam jako dobru saradnju, nemam nekakvih problema u životu sad da sam sa nekim u svađi ili bilo što, naročito sa komšijama. Da, znate se svađate. Pa naravno, ali ne svađam se ja zato što mi je to manir, nego kad za to postoji potreba, ali recimo ja imam puno prijatelja u Vladimircima, u Bogatići, u Koceljevi, u Valjevu, znate, u Loznici. To je taj kraj, jednostavno, mi smo upućeni jedni na druge. I sad, recimo, ja nikad nisam ništa loše rekao o bilo kom predsjedniku opštine komšijske. Nikad. Nisam imao, jednostavno, ja mislim da se to ne radi. Da to ne treba da bude manir kolega koji uvek na kraju kraja budu upućeni jedni na druge, recimo kad su poplave, kad je neka muka, kad treba nešto zajedno da se uradi. Mislim, jednostavno, mi imamo potrebu da sarađujemo. Ali isto tako mi imamo i neke politike. E sad, vidite šta se desi kad se izgubi politika. Pri čemu ne mislim na programe političkih stranaka, čak ne mislim i na prave, ja govorim o politikanstvu. Dakle, sve moje kolege koje rade u drugim opštinama kao predsjednici ili gradonačelnici su dobili zadatak od svog šefa, predsjednika stranke, da mene diskredituju gdje god je to moguće. I onda oni dođu u Šabac na ove lokalne televizije i sad ja ne bih imao ništa protiv da mene kritikuju, pošto to je, kako bih rekao, naravno da je čak i nekad je jako potrebno da čujete drugu stranu, ali oni iznose neistine o meni i gnusne laži, naročito gradonačelnik Loznice. To je, mislim, nevjerovatno, čovjek dođe jednom mesečnom po nalogu svog šefa, ovog taksiste sa aerodroma, u Malovića, dođe i na televiziji lokalnoj priča razne neistine o meni. Prosto nevjerovatno. Ja nikad ružnu reč nisam rekao o tom čoveku. Čak nisam nikad išao u Loznicu da nešto loše govorim o njemu. Mogu da kritikujem razne stvari, ali ja mislim da to nije način na koji mogu stvari da se rešavaju. Ali neko drugi očigledno misli je drugačije. Pa ne, nego vi, ovde je, kako vam rekao, u naš svakodnevni život su se uvela nekakva nova pravila koja nisu poznata Evropi. I vi kad pričate s ljudima, evo, mi smo imali baš juče jedan sastanak sa predstavnicima ambasada svih evropskih država, ne priča se tamo tako. To što mi hoćemo da usvojimo kao vrednosti i to što mi hoćemo da idemo u Evropsku uniju, to neće nikako uraditi Aleksandar Vučić. Zato što on nema te vrednosti. On ih ne poštuje. On se trudi na svakom mjestu da ih krši. I mislim da to polako svi ovi ljudi koji sad negde u stranim ambasadama očigledno pružaju podršku za ovu politiku kako sad sprovode Aleksandar Vučić, to već ozbiljno uviđaju. I kakvi god da su dogovori, gde god da su dogovori, to nema nikakve veze sa evropskim vrednostima. I meni je bilo jako važno kad sam bio u Strasburu da objasnim ljudima da oni zapravo, znate, u Savetu Evrope i u tim telima evropskim uglavnom sede ljudi koji su istovremeno i narodni poslanici ili predstavnici nekih vlasti u svojim gradovima i opštinama, u regijama. I oni kad se vrate, oni tamo postavljaju ozbiljna pitanja šefovima svojih političkih stranaka, bilo da su oni leve ili desno opredeljeni. Kada oni dobiju dokaze od 50 izjava različitih ljudi koji su trpeli pritiske, kojima je nuđen mito, gdje je prećeno članima njihovih porodica da promene stranu kako bi se promenila vlast, da se dođe na vlast u Šapcu bez izbora i slično. Kada to prenesu tamo kome treba? Onda oni to prenesu tamo gde, pošto se to tako radi. I mislim da sve više ljudi počinje da dobije pravu sliku o tome kako izgleda situacija danas u Srbiji. Mislim da ovo kud je Srbija krenula sa Aleksandrom Vučićem nas neće nigde dovesti.
Dobro, da čujemo gledalce, dobro jutro. Halo. Dobro jutro. Halo, da li se čujemo? Da, da, izvolite. E pa, pozdrav iz Bogatića, dobro. Ponovo. I da kada 5 miliona Ljiljana. I pozdrav za voditeljku i za vaše gosta Zelenovića i sve najlepše. Dobro, lepo što ste se javili. Samo podrška. Dobro, hvala. Prijatno. Hvala. Ja mislim da nisam imala uključenje iz Bogatića nikada u emisiji, evo sada ako dva. Jeste ovo naručili? Baš ste gledani, baš ste gledani. Jeste ovo naručili, gospodine Zelenoviću? Pa pravo da kažem, ja sam iznenađen, ali da, lepo da se gleda emisija. Lepo, dobro, lepo, lepo da eto, čujete pohvala i podrška naroda. To je zapravo nešto bez čega se ne može. Može opozicija da izađe na ulicu ako nema 10-20 hiljada ljudi da stoje iza vas, onda je sve uzalud. Pa, nema tu iza ispred. Dakle, mi tamo smo svi jednaki, to je građanski protest. Dobro. Dakle, to je jedan građanski protest u kome učestvuju svi. I meni je drago da ljudi iz Bogatića, evo ova gospođa koja se ovako neizmjerno zahvaljujem, je jedan od 5 miliona. Dakle, kad kažete 5 miliona, vi mislite na 5 miliona ljudi koji žive danas u Srbiji. Nema pravo niko, dakle, ni jedan diktator nije veći od svog naroda. Znači, Aleksandar Vučić ne može da bude veći, kao što nije bio ni Slobodan Milošević, ni mnogi pre njih. Dakle, ti ne možeš da kažeš da ne poštuješ glas 5 miliona ljudi. Kada to kažeš, ti si poništio to što oni sebe... Poništio si elementarne vrednosti u ovom društvu. To je ono što ja stalno govorim kad pričam. Dakle, Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić su uništili sve temelje politički institucionalizovanog života u Srbiji. I mi sad za to imamo sve dokaze. I često nas pitaju zašto ste išli na izbore u Lučanima kad ste znali da ćete da izgubite ili već šta. Ali u tim Lučanima žive ljudi koji zaslužuju da se o njima govori, koji imaju nešto da ponude drugačije, koji bi želeli da više ljudi u Lučanima odlučuje o svom novcu od poreza na imovinu, koji bi želeli da se otvore prave teme, koji bi želeli da se zaustavi nasilje, koji bi želeli da se prestane sa kapilarnim glasovima Srpske napredne stranke, da se prestane s maltretiranjem ljudi, da ne morate da se povinujete da biste dobili neki dinar iz gradskog budžeta. Jednostavno počnete da se osjećate dostojanstveno. Mi smo te ljude podržali. I Milan Radičević, koji je bio tamo kandidat za predsjednik opštine, je mlad, školovan čovjek. On je profesor na ekonomskom fakultetu. On je odlučio da ostane da živi u svom mestu i da se tamo razvija svoju porodicu. I okupio oko sebe jedan broj novih ljudi, potpuno novih ljudi u politici, koji sad negdje imaju ideju šta da urade sa svojom opštinom i naravno da neke od programa koje mi imamo kao iskusni, prvo, na primjer, lokalnih politika grada Šapca preuzmu i da to budu lokalne politike uključene. Mi smo zato njih podržali. A istovremeno... Ali pobedili su naprednjaci. Ma nisu oni pobedili. Tamo su svi izgubili. Tamo je prvo su izgubili građani. I mi smo samo pokazali učešćem tamo na tim izborima da su bilo kakvi izbori u Srbiji nemogući, zato što nema poštenih izbora. I to ja ne govorim samo o kršenju na taj izborni dan, pošto znate kad dođu neki kontroli, gledaju, oni gledaju šta se dešava tog dana i da li su tog dana prekršeni neki zakoni. Mi sad imamo dokaze za sve to. Međutim, nisu zakoni kršeni samo tog dana kad su izbori se desili u nedelju. Dakle, mesecima pre toga su se sprovode finansijske zloupotrebe koje su trebale dovedu do toga da Srpska napredna stranka, odnosno Aleksandar Vučić kao čovjek čije da je lista u Lučanima nosi njegovo ime. Mislim, prvo, to nije teško ljudima objasniti šta će sad on na izborima za Lučani Guču, ali ajde, pošto je on bio kandidat za gradonačelnika Beograda, zašto ne bi bio kandidat za predsjednika opštine Lučani? Finansijske zloupotrebe se dešavaju tako što je u poslednjih nekoliko meseci pred izbore u Lučanima prvo ogromna količina novca iz republičkog budžeta potrošena na izgradnju putne infrastrukture, saobraćajnica, stubove, lampe i sve drugo što su oni tad smatrali da je važno da bi se izbori dobili. Mislim da su potrošene negde oko 3 budžeta Lučana. To je bila veličina tih investicija, ali nije fair da sve to što se uradi u Lučanima pred izbore se potroši od para svih građana. Dakle, pare su potrošene iz nacionalnog budžeta. I to su pare svih nas. I zašto bismo svi mi platili da Srpska napredna stranka
pobedi u Lučanima. To je toliko bio važan državni projekat broj 1, da o njemu morala da vodi računa i Dijana Hrkalović kao državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova i čak i ministar policije. Zašto je to tu bilo toliko važno, da je bilo neophodno da, ne znam, stotine policijskih automobila, preko 80 džipova bez registarskih tablica krstari Lučanima? Kakva je to poruka? Da mi moramo da pobjedimo ovde po svaku cenu. Sad, kome ta poruka ide? Ta poruka je zapravo poruka straha, gde vi emitujete silu i moć i da treba da uplašite sve druge, da pokažete koliko ste važni moć, da ćete vi pobeđivati sad i uvek. I šta se desilo? Dakle, na takvim izborima, ono što se smatra opozicijom, je dobila skoro 17%. Kad vi tih 17%, dakle 10% naše liste i 7% ove liste, jedan tim, saberete, kada to multiplikujete na republički nivo, to vam je sad u ovom trenutku pod ovakvim okolnostima jako značajan i dobar broj koji pokazuje da postoji na ovoj opozicionoj strani sad ponuda za koju građani mogu da se odluče. Pritom je prepoznatljivost Saveza za Srbiju 30%. Dakle, 30% svih građana Srbije je uopšte čulo da postoji Savez za Srbiju i nekakva opozicija koja se ujedinila. Dobro, Lučani su poslužili između ostalog i za to, da bi se čulo malo više za Savez za Srbiju. Lučani su nama krunski dokaz da su pošteni i fair izbori u Srbiji nemogući. I mi smo zauzeli... Čemu gledajte, Zelenoviću, pa ćemo da nastavimo. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, pokušat ću još jednom. Dobro jutro. Dakle, ništa. Dakle, 011-415-9800, budite malo strpljivi kada se javite ako želite nešto da pitate. Izvolite, prekinula sam vas. Ma ne, ja sam počeo, nastavio sam da pričam o tome kako su izgledali izbori u Lučanima. Kada smo predali belu knjigu svih zloupotreba koje su se desile na izborima u Lučanima, da to negde podelimo u neke tri celine. Dakle, u pitanju su finansijske zloupotrebe o kojima sam upravo pričao. Baš kao što su i finansijske zloupotrebe to da vam u kampanji budu uključeni stranački vojnici koji su plaćeni, odnosno, na budžetu Republike Srbije ili budžetu nekih drugih opština. Vidite, ja sam imao skoro sastanak sa ministrom Ružićem i ponovo sam potencirao na tim zloupotrebama važećih zakona. Jedna jako važna stvar treba da se zna. Dakle, ne postoje kriterijumi na osnovu kojih se određuje zašto jednoj ili drugoj opštini pripada određen broj zaposlenih u javnoj administraciji po glavi stanovnika. Tako, na primjer, ako želimo da napravimo dobar primjer, grad Šabac i grad Pančevo su slične veličine i po broju stanovnika i po teritoriji i po funkcijama koje te dve lokalne samouprave obavljaju. Obe imaju status grada. U gradu Šabcu vam radi u ovom trenutku, imamo pravo da zaposlimo 1400 ljudi, mi imamo nekako 1270. Grad Pančevo ima pravo na 2800 ljudi. Tamo radi 2800 ljudi. Oni su nagrađeni. Dakle, duplo više nego u Šabcu. A znate kako su nagrađeni? Tako što ih je Srpska napredna stranka tamo zaposlila, da po potrebi, a naravno pod direktnom komandom svog šefa, nekog Malovića tamo koji je šef za Banat ili već šta, a inače brat ovog šefa za zapadnu Srbiju koji tamo nas maltretira u ovom našem kraju zapadne Srbije, da šalje stranačku vojsku tamo gde je to potrebno. Pa ste imali situaciju da ljudi koji su zaposleni u javnim preduzećima u Pančevu provode mesece kao smenski rad, pa ideš malo na teren tamo pa malo na teren ovamo, pa tamo nešto kao seku drva po Lučanima, čiste kuće, sređuju dvorišta, pletu džempere. Vredni Pančevci. Vredni Pančevci. Ja sam iz Pančeva, pa znamo o čemu govorite. Znate, nikako, vi morate sad da objasnite Pančevcima šta ti ljudi rade u svoje redovno radno vreme u javnim preduzećima. Njih ima 2800. Znate, koliko je ljudi 2800? Šta radi 2800 ljudi u Pančevu? Osim ovo o čemu sam vam sad govorio. Pored toga, druga finansijska zloupotreba se desilo onda kad je predsednik države odlučio da ozbiljno krši zakon o finansiranju lokalne samouprave. Po tom zakonu sve lokalne samouprave u Srbiji imaju pravo na 400 miliona evra godišnje. Sve. Taj novac stiže tako što se skupi porez na dodatu vrednost u svim gradovima i opštinama, on se prelije u republički budžet, a onda se po formuli vraća svakoj lokalnoj samoupravi. Ne ulazeći u to kakva je formula.
ona je važeća i ona važi već dugo, dugo godina, mislim negde od zadnji put sa izmenama od 2007. godine. Dobro. Mi, kao grad, mislim, svi gradovi i opštine u Srbiji, nas svih 170, zapravo dobijamo iz budžeta 280 miliona evra. Dakle, 120 miliona evra manje. Konkretno, grad Šabac 4 miliona evra manje godišnje. Unazad 5, evo sad ovaj 2019. 6. godina, to je 24 miliona evra manje za jedan grad, samo zato što je opozicioni. Svi drugi gradovi takođe dobijaju manje novca, ali mi, nama se najviše uzima. Kada pogledate generalno raspored tog novca po Srbiji, vidjet ćete jednu neverovatnu stvar, a to je da se novac uzme svim gradovima i opštinama, a onda predsednik deli lično. I on deli po zaslugama onako kako on misli da treba. Bez javnog poziva, bez kriterijuma, bez poštovanja zakona, bez oglašavanja. Dakle, niko ne zna šta su pravila za podelu novca. Taj novac stiže sa pozicije u budžetu koja se zove tekuća budžetska rezerva. Pri čemu on ima pravo, on nema pravo ni na šta, pošto je predsednik, ali vlada ima pravo da potroši najviše 9 miliona evra sa pozicije budžetske rezerve. Ne više od toga, jer je to propisano zakonom. Međutim, prošle godine su podelili 30 miliona evra. Ove godine, koliko čujem, biće više od 50 miliona evra. Još nije gotova godina, pa ne znamo kako izgleda. Najveći deo tog novca je otišao u Lučane, da bi se pobedilo na izborima. Dakle, to nema nikakve veze ni sa jednim evropskim zakonom, prekršena je evropska povelja o lokalnim samoupravama, koja je naš zakon također, smo ga mi potpisali, usvojili, o čemu sam govorio u Strasburu. Ta evropska povelja kaže da svaka lokalna samouprava ima pravo na političku, administrativnu i finansijsku nezavisnost. O kakvoj mi nezavisnosti lokalnih samouprava govorimo kada ni znate koliko se ljudi gde zapošljava, ni kad zaseda ta komisija koja tom zapošljavanju odlučuje, iako postoji zabrana zapošljavanja, zašto ovamo ima tri puta, zašto jednoj lokalnoj samoupravi ima tri puta više zaposlenih nego u drugoj i na kraju krajeva kako se taj novac deli. I onda vi kao mislite da razvijate lokalne samouprave. Ono što nama predsednik poručuje, budite poslušni i možda ćete dobiti neku milostinju. Tako vam to sad izgleda. E sad, on je li jasno poručio šta misli i građanima Srbije, a naročito šta misli meštanima Lučana kad je poslao one svoje stranačke vojnike koji su delili kafu, ratluk, šećer građanima. Znači, to je milostinja. Dakle, vi ljudima prvo uzmete silne milione dinara. U pet godina oni su uzeli opštini Lučani negde oko preko milijardu dinara. Preko milijardu dinara za pet godine. Sad zamislite kad bi opština Lučani imala mogućnost da sam odlučuje o svom novcu. Međutim, on je uzeo svima, a onda daje na kašičicu i to služi isključivo da bi se promovisao on kao vođa i njegova stranka kao veliki pobednik izbora. Ja ne znam, svaki put te njihove slavljeničke konferencije za novinari, gde oni proglašavaju svoje pobede, su sve tužnije. Čak nisu ni tužne, su otužne. Pošto vi tamo vidite velikog vođu koji se svaki put zaplače od sreće. I suze lije koliko ga narod voli. A pri čemu je to sve takvo licemerje, pošto svi znaju kako je do toga došlo. I mi smo sad na kraju dokaze morali da dostavimo i ovo sve što smo mi skupili kao dokaze, mislim na Savez za Srbiju i Belu knjigu, ćemo poslati prvo svim članovima Saveta Evrope. Dobro. Oni će, komitet za monitoring će zasedati 7. februara ovde u Beogradu. Očekujem puno od tog sastanka. Poslaćemo svim članovima Evropskog parlamenta. Poslaćemo svim državnim telima koja bi morali o tome da se izjasne, prvo Narodnoj skupštini Republike Srbije, onda ćemo poslati vladi, poslaćemo nadležnom ministru, poslaćemo RIK-u, Republičkoj izbornoj komisiji, sve pod važećim zakonima i važećim procedurama, pošto su mi normalni ljudi. I mi, nama je jako stalo da se poštuje zakon. Ako sam dobro razumela, naši zakoni su dobri, formule su dobre i to ste i vi pomenuli nakon trenutku. Samo treba neko da primenjuje to na pravi način, da ne krši zakon. Prvo, vi morate da, ja ne znam koliko građani znaju, pošto u poslednjih nekoliko godina je postalo više, sednice Skupštine za Republike Srbije su postale negledljive. Prvo, niko tamo ne može da nema stomak da to gleda, a onda niko ne može da razume šta se tamo dešava. Ali pet godina se u našoj skupštini ne usvaja završni račun Republike Srbije. Mi ne znamo kako posluje naša država. Mi ne znamo kako posluje naša vlada.
Sad zamislite kada lokalne samouprave ne bi usvojile svoje završne račune. One bi momentalno bile raspuštene. Ali evo, država ne usvaja svoj završni račun i ne biva raspuštena. To je prvo jedno dramatično kršenje. Drugo je to da vi, zapravo gledajući šta se dešava, vama se stalno šalje jedna te ista poruka, a to je da je ovo diktatura i da moraš da se povinuješ. Meni je drago što su građani odlučili da stanu tome u kraj, da to urade na jedan miran i dostojanstven način. Ja pozivam sve građane da dođu sad u subotu da izraze, da kažem, saborništvo, ako mogu tako da kažem, sa svim ostalima koji će biti u velikom broju sad u subotu na platovu, 18 časova. Mi smo izašli sa konkretnim... Evo, čekate još više ljudi? Da. A jeste iznenađeni brojem ljudi? Da, ne znam, malo sam srušila bubicu, da li radi i dalje ili ne, ali recite mi, da li ste očekivali toliki broj ljudi? Iskren da budem, nismo očekivali. Nismo očekivali ovakav broj ljudi prvi put. Drugi put je ta... Tačno se otvorilo i vidjelo se da postoji energija kod ljudi, da je ljudima dosta svega, da oni jednostavno žele da kažu šta ne valja u poslu i šta ne valja u vladi i kako stvari treba da izgledaju. I mi smo sad za ovaj treći protest zajedno sa svim građanima koji su to uključeni, mladima koji organizuju također protest, formulisali negde i zahteve. I ti zahtevi su vrlo jednostavni. Dakle, mi tražimo 5 minuta na drugom dnevniku za čitav ovaj građanski pokret 1 od 5 miliona. Tražimo gostovanje i priliku da u informativnim emisijama na RTS-u se pojavljuju predstavnici opozicije. Tražimo da se zaustavi nasilje. Dakle, tražimo da se pronađu nalogodavci ubistva Olivera Ivanovića, napada na novinara Milana Jovanovića i nalogodavci pokušaja ubistva Borka Stefanovića. Dobro, da čujemo gledalce. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovde Gorica sa Karaburma. Poznavanje, Gorica. Pozdrav, Tamara, prvo vam, pa naravno i vašem gostu. Pošto Bog blagoslovio kanal našu i ako ima pravda, mislim da je ima, bez obzira što je tanka, ali dugačka. I kada bude ova nesrećna vlast, totalno nesrećna, po svakom pitanju, znači tu nema komentara, mislim, gledam vas zato što očekujem nešto uvek novo. Moje pitanje, mada vas zaista gledam i razotkrivanje, gledam i crno-beli svet, vas pod obaveze i tako dalje, jer ko što radi, ja samo gledam televiziju. Baš zbog svih ovih stvari o kojima pričamo. Moje pitanje za vaše gosta, ja nisam zaista dobro razumela, ne zato što sam glupa, nego dobro, da li mi ću jesam kao i 5 miliona građana koje je glasalo za nesrećnog Tomislava Nikolića, pa smo dočekali ovo što smo dočekali, jer ipak treba da se malo, nažalost, mislim, ja govorim to prvo u moje ime, treba da se malo i kapira, jer naš narod je zaista dobar narod. Moje pitanje, pošto zaista ne znam kako ide procedura sa Strasburom i tako dalje, a svi ljudi, nisam uspela da dobijem dok je bio gospodin Zoran Živković, jer to, kogod pomene, mislim, to i vama kažem, ako vi usvajate moje mišljenje, kogod negira Rusiju i Putina, nemojte da ga slušate uopšte. Bilo ko to daje. Jer čovek je od ovakve države, kakva je sada naša, napravio državu. Dobro, a šta je pitanje, Gorice? Šta to niste razumeli? Da, šta se dešava, koja je procedura u Strasburu? Delimično, ne znam na kom kanalu sam malo čula gospodina, šta je izlagao. I kako ide dalje procedura i da li postoji mogućnost da Savez za Srbiju, da moraju naravno svi, ali bar 5 ljudi, da napišu pismo, da napišu, sad ne treba pismo, dovoljan je sajt, da odu kod gospodina Putina lično na razgovor i iznesu sve ovo o čemu se svakodnevno priča. Govorim za ljude koji vole Srbiju. Dobro. Hvala, Gorice. Hvala što ste se javili. Kako ide procedura u Strasburu za one koji ne znaju?
Pre nego što objasnim, hvala na ovom pitanju, mislim da je jako dobro pitanje, pre nego što to objasnim, jako je važno da, da i Gorica, svi drugi slušalci razumeju. Dakle, ja sam u Strasbur otišao na poziv generalnog sekretara Saveta Evrope, tako što smo obavestili Savet Evrope o temi koja je vrlo dramatična i dešava se u još dve države, ne pored Srbije, to je Moldavija gde se politički protivnici ubijaju i Turska tamo gde se politički protivnici zatvaraju u kazamate. Dakle, mi smo svrstani u tu grupu država. I trebalo je da to objasnim određenim primjerima. Ja sam dokumentovao različitim izjavama i dokazima kako danas izgleda vlast u Srbiji i kako izgleda biti opozicioni gradonačelnik u Srbiji. Govoreći ne samo o gradu Šapcu, nego i opštinama Čajetina i Paraćin, gde je manje više ista situacija. Ja sam tamo govorio u ime 448 odbornika iz preko 40 gradova koji su zajedno sa mnom potpisali tu inicijativu. Nisam išao u Strasbur da kukam i da se žalim, pošto su to odmah tako predstavili. Išao sam tamo da branim svoju državu. Išao sam tamo da branim zakone ove države, koji se krše svakoga dana. Procedura u Strasburu je vrlo jednostavna. Dakle, mi smo apelujući da se čuje i naš glas došli do toga da sada sledeća sednica Komiteta za monitoring Saveta Evrope će biti baš u Beogradu i bit će 7. februara. Na njoj će se razgovarati o svim ovim dokazima koje smo mi dali tad u Strasburu i ovim novim koje ćemo sada pripremimo svežim iz Lučana, gde se, kako bih rekao, na najotvoreniji mogući način pokazuje kako to izgleda kada Srpska napredna stranka sprovede neke izbore. Imamo fotografije i prisustvo na izbornim mestima i ovog čuvenog Zelje sa Kosova, koji je šef tih izbora, gde god je nešto teško i gusto, on ide pa upravlja tamo tim sistemom koji sprovodi Srpska napredna stranka. Imamo ljude iz drugih opština i gradova koji fotografišu i kontrolišu ljude koji izlaze na izbore, vrše pritisak na njih. Imamo i sve ove ostale materijale koje su odnose na džipove koji su tog dana bez registarskih tablica presretali ljude. Imamo fotografije batinaša koji su predstavnicima drugih izbornih štabova kojima su pretili, na koje su ukazivali, koje su fotografisali, onda ih policija hapsila. Dakle, sve to imamo. I to će biti dokazni materijal koji ćemo izneti pred Komitet za monitoring. Paralelno sa tim, Savez za Srbiju je o ovome ozbiljno razgovara sa svim predstavnicima stranih diplomatskih predstavništava, to znači ambasada. Materijal koji se zove zahtev za poštene izbore smo dostavili u sve ambasade. I vidite kako ima medijski spin koji se dešava kad god se jedan veliki problem razotkrije i otvori, mi svi budemo proglašeni izdajnicima. Ja sam bio proglašen izdajnikom, nisam ni sleteo u Strasbur. Fotografisali su me još na aerodromu. Kao i svako drugi. Vi ste izdajnik kada odete da branite svoje zakone u jedino telo koje je za to napravljeno u Evropi, gde je naša država član, gde naša država ima svoje predstavnike i naša država je potpisala tu evropsku povelju koja je postala deo našeg zakonodavstva. Kad idete tamo vi da nešto pričate o tome, onda ste vi izdajnik države. A kad ode Vučić da se slika sa tim istim ljudima, onda je on učinio veliki uspeh. Dakle, to je toliko jasno svima sada da je samo pitanje trenutka kada će se ovde otvoriti jedan ozbiljan proces za utvrđivanje činjenica. Ja verujem da će se on desiti odmah nakon 7. februara. Kao što sam rekao, paralelno sa tim mi smo i u sva tela Evropske unije takođe pokrenuli inicijative u kojima želimo da se o ovoj temi ozbiljno priča. Jer u Srbiji nema slobode. U Srbiji nema fer i poštenih izbora. U Srbiji nema elementarne pravde. Kakva crna poglavlje 23 i 24 vladavina prava poštovanje zakona? Pa kakvu poruku šaljemo mi sa... Evo sam konkretan primer, čisto toliko plastično. Dakle, rekao sam o tome da se ne poštuje zakon o finansiranju lokalnih samouprava. To je jedan od zakona gde vi grubo kršeći zakon oštetite svaku lokalnu samoupravu. Sad zamislite privatnog investitora koji dolazi iz neke uređene zemlje i sveta i hoće da napravi fabriku.
I onda vidi da svakog trenutka može da se desi da se neki važeći propis ne primenjuje, jer to samo zavisi od toga da li će predsednik države odlučiti da ga više ne primenjuje ili će krenuti da ga krši. I onda uđe u nekakav poslovni odnos sa državom, kome već za godinu ili dve se mogu potpuno promeniti uslovi poslovanja, mogu se staviti novi namet i može se krenuti sa reketiranjem, njegova investicija postaje automatski nesigurna. Pa ko će onda ozbiljan da zaista uloži u ovu državu? I onda vam se desi kao jedan plastičan primjer ili najplastičniji, u poslednje dve godine je za sva pravna lica u Srbiji, prvenstveno kompanije koje rade, poskupela struja 50%. Njima niko nije rekao da će se takva dramatična promjena desiti onog trenutka kad su oni krenuli da ulažu svoj novac. Ja sam imao i na Privrednom savjetu grada Šapca sa najvećim stranim kompanijama i domaćim kompanijama iz Šapca, imali smo jedan zaključak, pa smo uputili pismo i premijerki, i predsjedniku, i ministru za privredu, i svim drugim telima, da se da objašnjenje. Šta će se desiti sledeće godine? Da li će struja poskupiti još 50%? Šta će se desiti sa drugim cenama? Pošto smo mi kao grad odlučili prvi u Srbiji, prvi put u Srbiji, da izjednačimo cenu jedne komunalne usluge, pa tako kod nas građani i privreda sad u ovom trenutku plaćaju istu cenu odnošenja smeća. To se nikad pre nije desilo. I pokušavamo da na razne načine otvorimo teme u kojima hoćete da napravite izvesnost da ljudi počnu da zarađuju novac. Pa prvo morate da zaštitite zakone koji sada važe, pa onda da donosite neke koji će možda biti liberalniji kako bi veći broj ljudi se odlučio da ulaže novac pa da počne onda zarađuje više. Ali ovako, ovakvom samovoljom, samosvesno kršeći sve moguće propise, predsjednik samo učvršćuje svoju diktaturu. Jasno. Gospodin Zelenović, evo ostalo još toliko vremena, ako želite još jednom da pozovete građane sutra na protest. Naravno, protestna šetnja je dobra, prijaće vašoj duši, prijaće vašem mozgu sigurno. Dođite da zajedno iskažemo svoje nezadovoljstvo i da tražimo vrlo konkretne zahteve, a to je da se otkriju nalogodavci ubistva Olivera Ivanovića, nalogodavci pokušaja ubistva Borka Stefanovića, nalogodavci napada na novinara Milana Jovanovića. Dođite da tražimo fer i poštene medije, prvenstveno RTS, da tražimo minute i za drugu stranu, kako god se ona zvala, da počnu nekakvi ljudi da govore i nešto drugo, osim ove mantre koju danas isporučuje Aleksandar Vučić. Dođite da počnemo da se osjećamo normalno. Hvala gospodine Zelenoviću na izdvojeno vreme. Hvala vam. Poštovani gledaoci, hvala vama na pažnji. Pozivam vas da u ponedeljak u 10 časova budete uz našu Balkan televiziju. Doviđenje, prijatelj.